znamo ko smo i šta smo i sve te njihove prljave kampanje samo pokazuju koliko su nervozni i koliko nemaju načelni argumentovan odgovor da brane svoju politiku, a nemaju ga jer takav odgovor ne postoji. Ljudi, ne postoji argumentovan odgovor na pitanje zašto izdaješ Kosovo i Metohiju. Zašto napuštaš taj narod, zašto puštaš niz vodu. Nećemo mu dozvoliti da to uradi, borit ćemo se do kraja. Braćo i sestre, vama neizmerno hvala.